Vama nije prvi put. Molim? Vama nije prvi put. Prvi put. Ja sam dvostruko nagrađen iz razloga toga prve treće nagrade. Zaista sam oduševljen Pirotom, urednošću Pirota, ljudima, tako da dve nagrade nosim iz vašeg grada. Hvala. Druga nagrada pripala je Marijani Elisavčić za priču Low Subtitles. Veliko hvala organizatorima i žiriju koji je žirirao za ovu nagradu. Velika mi je čast, pošto među ljudima, naročito mladim ljudima koji pišu prozu, ovaj konkurs važi za jedan od najboljih u zemlji i velika mi je čast što sam dobitnik ove nagrade. Prva nagrada pripala je Oliveri Mitić za priču Dva dinara. Jako mi je drago da to baš ovim povodom. Stvarno, hvala svima, nemam reći. Jako mi je drago da, eto, da sam osvojila prvo mesto na konkursu i nadam se da neće biti poslednji.